Dobar dan, dragi gledalci. Ja sam Tatjana Stojšić-Petković, psihološkinja. Danas pričamo o kocki, zavisnosti. Ali ne od zavisnosti od psihoaktivnih supstanci, ne od zavisnosti koja stvara hemijsku reakciju u organizmu, nego od zavisnosti koja ima sve oblike bolesti i zbog toga spada u bolesti zavisnosti. A danas, posebno danas, mladi vrlo često posežu za kockom. Prosto je dostupna. Zašto je to tako? Zašto se suočavamo na svakom koraku sa problemom kockanja? Zašto problemi porodice gde neko se kocka prevazilaze njene kapacitete i porodica ne može samo da ih reši? Zašto je toliko prisutna? Zašto je postao deo našeg života? O tome danas pričamo sa doktoricom Bjelicom. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Možete komotno da počnete od nečega što vi želite, nešto što je deo vašeg iskustva, nešto što je deo vašeg svakodnevnog profesionalnog iskustva, s obzirom da radite u Domu zdravlja za bolesti zavisnosti. Evo, dok ste vi sad najavljivali ovaj naš razgovor, palo mi je na pamet da kada smo imali zavisnike od alkohola ili od psihoaktivnih supstanci, onda smo uvek pitali da li postoji neki član porodice koji je upotrebljavao alkohol, je li tako, ili droge. Sad, kada govorimo o zavisnicima od kocke, ne možemo da pitamo tako nešto, jer nekako u to neko ranije vreme nije bilo dedova koji su se baš kockali, dede, ali tako, nije bilo ni tata koji su se kockali. Ovo je sad nešto novo i teško je to vezati za genetiku. Ja kad gledam u Domu zdravlja u Novom Sadu, gde inače radim, broj zavisnika koji se obraćaju po pitanju zavisnosti od alkohola ili psihoaktivnih supstanci, koje zovemo droga, se nekako smanjio, ali se povećao broj osoba koji imaju problem sa kockom. To nam je sve veći, češći i teži problem. Kao što ste i sami rekli, sa time se mnogo teže nositi, mnogo teže rešavati, jer samo kad pomislite kakve dugove naprave zavisnici od kocke, to je već veliki problem. Slažem se sa svim što ste rekli, osim sa onim da nije bilo deda i očeva. Baba. Da, mogla sam da kažem i baka, jer to su naše predrasude da žene ne kockaju, a imamo i žena kockara. Mislim da je bilo oni koji su išli u kafane, koji su, pa Bože zvani pup, čuvena pesma Đorđa Balaševića, ili uopšte odlaženje i gubili su njive, gubili su zemlju na nekom prokockanom, ne znam, partiji pokera ili slično. Ali dobro, da se ne vežemo za prošlost, činjenica je da su danas je kocka potpuno drugačija. Potpuno ne možemo da kažemo da postoje koren, ja bar mislim, u tako nečem prošlosti, nego to je prosto trend. O tom zašto je trend i možda da nam ispričate kako to izgleda kad vam se neko obrati, da li osoba sama prepozna da je u problemu ili neko dođe sa njim. Imamo i jednih i drugih situacija ili da kažemo slučajeva. Konkretno, evo, juče je došao jedan tata sa sinom. I ja uvek u takvim situacijama u prisustvu roditelja razgovaram pre svega sa pacijentom, zato što on ima problem. Uslovno rečeno ima i porodica, ali tako. Konkretno se radi o momku koji ima 26 godina, završio je srednju školu, ništa ne radi, ničim se ne bavi. Na moje pitanje odakle mu novac za kocku, on kaže da se snalazi. Ja sam baš onako pitala, insistirala sam da li to znači da uzimate novac iz kuće, da kažem da otuđujete, odnosno kradete novac. Kaže da. Da li imate krivičnih dela? Ne. Znači, sve je to do sad uradio tako da nije završio u policiji, odnosno u zatvoru. Ono što je on na kraju rekao jeste da roditelji su platili dug. Mislim da je to jako važno reći. Vidite ovako, osoba koja je kockala i napravila dug. Ako roditelji uzmu problem koji ne osjećaju i nisu ga napravili i plate taj dug, oni automatski uzimaju problem od svog sina, odnosno pacijenta, i on ga više nema. I mi smo opet na početku priče. S tim što
veliki deo pacijenata koje ja vidim, osim problema sa kockom, obično zloupotrebljavaju neku od psihoaktivnih supstanci. Znači, da li je to alkohol, u konkretnom slučaju se radilo o marihuani. Momak je došao na ovaj pregled samo zato što je insistirao otac i mi znamo da se kockari ne leče zato što žele, niti vide da je to neki problem. Obično bivaju, uslovno rečeno, naterani ili prisiljeni zato što roditelji prosto insistiraju i kažu mi ćemo sad platiti dugove, ali moramo krenuti sa nečim. Dug je plaćen, međutim, momak ne namerava dalje da dolazi na terapiju, niti da prihvati određene preporuke, što bi rekli žargonski duva travu i ne želi da se odrekne te trave. Na neka moja insistiranja u smislu da vidim da li postoji nešto, da li ima elemenata psihoze koju obično pravi marihuana kod izvesnog broja osoba, doznajem od njega da ima neke promene u sferi mišljenja, međutim, ni to ne želi da menja. I mi smo tu pred zidom. Znači, postavlja se pitanje šta dalje i kako dalje. Šta kad naiđemo na takav zid? Šta kad taj zid nam se čini nepremostiv? Da li treba da tražimo neke druge sisteme podrške? Da li treba da porodica uradi nešto što bi možda delovalo kao i prisila, kao i neko uslovljavanje, ucenjivanje? Da li treba menjati neki model komunikacije sa tim nekim ko je već u problemu sa kockom? Da. To su neka pitanja koje su pred nama i koje ćemo mi verovatno rešavati u nekom narednom periodu. Prosto dolaziti do nekog modaliteta kako se postaviti u tim situacijama. Lično mislim da konkretno ova porodica mora da nađe neki način. Znači, ja sam čak ponudila mogućnost da se ode na razgovor kod psihologa, da se uvede određena terapija zbog tog njegovog psihotičnog stanja, zbog čega ne može da spava. Predložila sam razgovor u zajednici, da čuje kako drugi ljudi rešavaju takav problem, da vidi kako drugi ljudi gledaju na taj problem, da vidi neke tuđe iskustva i neke doživljaje i da se negde pronađe neki model. Takođe sam mišljenja da roditelji moraju da zauzmu jedan stav odraslog, što znači onaj koji je napravio dug mora da preuzme i određenu odgovornost. Jer mislim da kockari nemaju osjećaj odgovornosti. Ako je neko sposoban da napravi dug od 50-60 hiljada eura, onda taj neko ima utisak da je taj novac nekako običan papir. A mi kao roditelji i kao odrasli i odgovorni ljudi imamo utisak da je to ogromno uložen trud da bi se došlo do tog novca. Mi smo sad, čini mi se, preskočili možda prvu stepenicu, to je zašto uopšte neko počinje da se kocka. Da li je to posledica dosade, trenda, da bi bili prihvaćeni, da bi doživjeli nešto što je značajno, da bi izašli iz nekog kruga, začaranog kruga u kome se ne osjećamo dobro. Zašto, iz vašeg iskustva, zašto se ljudi najčešće okreću ka tome? Pa ja bih rekla da im je dosadno i rekla bih da nemaju osjećaj odgovornosti, znači nemaju jasno usmerenu pažnju, čime se bave, kako provode svoje slobodno vreme, nemaju dobar kontakt sa roditeljima, odnosno roditelji kao da nemaju uvid u njihovo ponašanje. Znate ono kad dođete kući pa onako bacite pogled, jel? Ja obično kažem roditeljima nemojte ih nagledati tako što ćete im duvati u vrat, nego satelitski, jel? Bacite neki pogled, postavite neko pitanje, postavite ona pitanja na koja znate odgovor, u onom smislu, rekli su mi da su ga vidjeli tamo i tamo, jel? A onda ga vi pitate kako si proveo dan. Mislim da je ta dosada i ta neimanje mesta gde si posvetio svoju pažnju, svoju aktivnost, možda su to nekad konfliktne situacije u porodici. Možda su to nekada, znate, jedan zavisnik je rekao da mu to stvara određeni adrenalin, jel? I da prosto ne može da prestane da kocka zato što mu to stvara taj neki osjećaj zadovoljstva. Mi znamo da bolesti zavisnosti
stvaraju tu naviku i povećavaju toleranciju i oni remete svoje uobičajeno socijalno prihvatljivo ponašanje. Tako, i to dalje neminovno vodi u poremećaje na nivou svih socijalnih aktivnosti. Imaju oni poremećaj način ishrane i cirkadijalni ritam, spavanje, budno stanje, organizacije celokupnog dana. Da. Da li mislite da postoji sve niža, da su sve mlađe osobe postaju kockari? Da li je kocka prisutna u sve nižem uzrastu? Pa mi ovdje možemo da faktički gledamo, znači dolaze nam osobe samo koje su punoletne i vidite u čemu je tu još problem. Mi ne vidimo pacijenta na početku. Znači, ipak prođe određeni broj godina u kome se oni kockaju, zalaupavaju, u kome naprave veće ili manje finansijske probleme koje roditelji u međuvremenu izmiruju. Oni ih uveravaju kako će oni sami rešiti problem u nekom periodu, jel? I mi faktički vidimo pacijente i porodicu tek onda kada su oni finansijski iscrpljeni i kada oni nisu našli model kako da tog svog sina privedu jednom. Ali mislite da devojčice zaobilazi taj problem? Pa ja stvarno još jednu devojku nisam videla. A znam da ih ima, ali ni jednu devojku nisam videla. Onda kad recimo slušamo ih koje igre najčešće upražnjavaju, znači najčešće su to aparati, nešto ređe su ruleti i naravno veliki broj njih koji su tu negde, što bi rekli, ispod praga, koristi one male etikete sportske prognoze, jel? I to negde po nekima spada u neko socijalno prihvatljivo, jer ne premašuje neki iznos. Da. Kada porodica dođe kod vas i kada traži rešenje i kada vi preporučite psihoterapiju, kada preporučite, na primjer, da cela porodica ide da popriča i da negde iza tog problema kocke se kriju i neki drugi disfunkcionalni problemi, neki problemi nedostatka komunikacije, da li imate utisak da porodica hoće to da uradi? Pa ne, zato što oni to baš ne vide kao bolest, više vide kao problem. Kao bezobrazluk? Pa jednim delom da, ali pazite, bezobrazluk u kome i oni negde učestvuju. Ali da li to prepoznaju? Pa ne. Evo ispričat ću jednu situaciju. Došao je momak od recimo jednu 21 godinu. Došao je sa tatom i tatu vidim kao jednog čoveka koji radi beskrajno težak posao od ujutru do uveče, umoran, verovatno neka niža primanja i sad kaže tata ovako, nije vraćao kola, nije vraćao auto kući, ja sam pitao gde je auto, on je rekao na pranju, pa kod majstora, pa ovamo, pa onamo i na kraju kažem, dobro, šta se dešava? Kockao sam, uzeli su mi auto i treba da im dam 1000 eura. Tata je spremio taj novac, vraćen je auto. Došli su, pričali smo, prepoznali smo neke psihopatološke fenomene koje je trebalo nekako pokušati koliko toliko ga uvesti u jedan normalniji ritam. Uvedeni su neki lekovi, dogovorili smo se za kontrolu i umeđu vremenu sam se čula sa majkom. Naravno, na svakom tom razgovoru ja pitam i za psihoaktivne supstance. Momak je negirao upotrebu bilo koje supstance. No, međutim, ja sam rekla mami da kupi test na marihuanu i da ga ostavi kod mene, a onda kad oni budu došli, ja ću tražiti testiranje i na taj način ćemo izbeći tu priču da je mama nešto tražila. Znači, sva odgovornost je na meni, ja insistiram. Dobro, testirali smo ga i bio je pozitivan na marihuanu. Ok, videli smo se posle mjesec dana. Momak dolazi sav samouveren. I ja kažem i dobro, kako ste? Kaže, dobro sam. Pušite li marihuanu? Ne. Šta je bilo sa dugom? Platili smo, imam jako dobre roditelje. Koliki je bio dug? Kaže, 5-6 hiljada eura.
U međuvremenu smo se mama i ja čule i mama je rekla da je dug 50-60 hiljada eura. Roditelji su platili dug. Došao, znači ja sad imam jednu informaciju od mame i drugu od njega. Znači on već laže. Da kažem, ne govori istinu. Ja? Uglavnom, ja sam insistirala da ga ponovo testiramo na marihuanu. Otišao je sa sestrom, mi imamo specijalan toalet kako mi to izvodimo, da nas zavisnici ne izvaraju. On je bio vrlo grub, znači nije hteo da je doda tu čašu sa urinom, prosto je ostavio jer je verovao da ga neću testirati, da neću insistirati na tome i opet je bio pozitivan na marihuanu. Znači, roditeljima je stavljeno do znanja da nije govorio istinu, da je nastavio sa zloupotrebom marihuane, da ništa nije promenio u svom ponašanju. Jel? Posle toga mi se više nismo videli i nemamo informaciju šta se dalje dešava. A on nije jedini. I ono što je negde jako važno, nekad nam se čini, ili se meni čini, da kad nam se javi zavisnik i kada pokušamo da mu pomognemo da regulišemo spavanje, napetost u toku dana, da oni nisu svesni da kada i uđu u neki period, ajde recimo da su socijalno prihvatljivog ponašanja, da više ne kockaju, ali oni bi u tom trenutku da više nemaju ni ono opterećenje koje se zove dug. I to je ono što ih svaki put osvešćuje, jel? Da tu ima još problema, a to je taj dug. Odnosno, vidi samo dug, ne vidi ništa drugo. Da, vide samo dug. Vide dug, dug je sa jedne strane, a porodica koja ipak nema poverenja, vodi računa, observira onako maksimalno što bi rekli, što njih također uznemirava. Ali opet sa druge strane morate priznati, ne možemo ni porodici da kažemo smanjite nadzor. Da. Jer porodica se toliko opekla. I zamislite mamu koja je podigla kredit, zamislite tatu. Znači to su sve neki ljudi koji imaju od 55 pa naviše godina. Jel? To su ljudi koji nemaju više svoje živote i nemaju više svoje finansije. To su supruge zavisnika koje su pokupile svoju decu i otišle. Imamo sad jednu situaciju gde je zavisnik, u kontaktu sam sa tom porodicom, pa sad slušam, tata je dobio karcinom pluća. Znači sad se fokus pažnje sa sina premešta na supruga. I tek tu ćemo da vidimo šta će da se dešava. Da li će sad sin koji je imao problem sa kockom i roditelji koji su izmirili taj dug, a ostali su u ubeđenju da nisu sigurni da li je ta cifra krajnja cifra ili još ima nekih dugova koji nisu rešeni, jel? I da li će sada on na neki način preuzeti odgovornost, da li će on se potruditi oko bolesnog oca, oko majke. Da li ima kapaciteta s obzirom? Slažem se. Sve to je malo diskutabilno. Apsolutno. Naveli ste zaista širok dijapazon situacija i problema na koji nailazi i porodica i osoba koja je u problemu zavisnosti. Nismo pomenuli da je najčešće ti dugovi su od zelenaša i koji prete od ubistva do, ne znam, smrti nekog bližeg rođaka, deteta i slično. I tu su strahovi, znači kad vladaju strahovi, onda razuma baš i nema puno. A šta je sa situacijom kada vi predložite osobi koja je u problemu sa kockom da ode na lečenje? Da li u instituciju, da li u neki centar za rehabilitaciju, da li u neku hrišćansku zajednicu ili neku drugu zajednicu? Kakav je njihov odgovor kada im to predložite? Da, kad su u pitanju osobe koje su u radnom odnosu, onda to njima izgleda neverovatno. A mi znamo da je moguće uzeti neplaćeno odsustvo s posla u trajanju od 6 meseci, godinu dana, pa bi se moglo i na taj način otići u zajednicu. To shvataju kao izgubljeno vreme.
I imaju doživljaj kako im to ne treba i naravno da će oni to sami da reše. Kada ste sad malo prespominjali zelenaše, najveći broj njih jeste stvarno u kontaktu sa zelenašima i tako došao do novca. I evo sad mi pada na pamet jedna mama čiji je sin mešao sve moguće lekove i zaglavio u jednom teškom, duševno izmenjenom stanju. Sad je na tako nekim solidnim dozama antipsihotika. Njoj se pojavio zelenaš na vrata, pri čemu je sin bio u bolnici. I ona je rekla ovako, ja taj dug nisam napravila. Ako tražite mog sina, on je u bolnici, nemojte mi se više pojavljivati. Tako se to dešavalo već par puta. I slušajući tu mamu, kako ona reaguje u toj situaciji i gledajući, ali tu mamu gleda i njen sin. Znači, pije lekove, redovno dolazi na kontrolu, ne izlazi iz kuće iz tog straha da ga ne sretne neki zelenaš, ali postaje nekako odgovoran, spremi ručak, ima razumevanja za mamu, oni su podstanari, mama je jedina koja radi, nemaju nikakav drugi izvor prihoda. I nekako mi se čini da ta sama životna situacija na neki način trezni osobu i dovodi je u stanje neke odgovornosti. I negde mislim da je jako važno da deca od početka imaju neke osjećaje odgovornosti. Znači da dete ima određene zadatke u porodici, da mu se neke stvari saopštavaju, da se neke stvari objašnjavaju. Pa ja mislim da mi danas imamo porodice u kojima se ne priča o tome da je neko umro, šta to uopšte znači. A ja mislim da o tome treba da se priča. Znači neka emotivna distanca koja se stvara bez nedostatka, sa nedostatkom empatije i koja u stvari vodi decu da traže izvore nekog zadovoljstva i nekih drugih izazova van kuće, potpuno. I da je ceo život zadovoljstvo. I da u životu izgleda nema obaveza i nema odgovornosti. Čekajte, molim vas, ako ti možda kockaš i potrošiš neki novac, ali čiji je taj novac? Kako si došao do tog novca? Ko će taj novac da vrati? Da li ti znaš kako se dolazi do novca? Pa čekajte, mi imamo sad situaciju da dete može prijavi roditelja ukoliko se nasilje u porodici. Isto tako porodica može da prijavi dete da je nasilno prema roditeljima. Ok, da kažemo dete, da kažemo punoletnu osobu, je li tako? Znači, svako ko je punoletan, postavlja se pitanje da li roditelj ima odgovornost u odnosu na punoletnog člana. Ja mislim da Ja mislim. ima. Ali do koje granice i do koje mere? Jasno mi je. Jeste. To znači ovako. Vidi ovako, u ovoj kući se živi ovako. Pravila. Znači, vi ste za uvođenje pravila i za vraćanje za jednu vrstu autoritativnog, a pozitivnog modela vaspitanja, ako dobro shvatam. Da li smo mi imali više alkoholičara, narkomana, kockara pre pravila ili posle pravila? Pa sigurno, bar tako istraživanja kažu, a nema ih mnogo uopšte i nema ih neka koja idu u dubinu, da smo imali manje. Alkoholizam jeste u porastu u poslednjih 10 godina, bar tako istraživanja kažu, a kocka čini mi se da prevazilazi sve granice, ako može se kaže uopšte prihvatljivog. Ako ne uvedemo pravila, naravno, da li onda znamo da se ponašamo? Ako nemam znakove pored puta, da li znam kuda da vozim? Da. Ako je u pitanju, izvinjavam se, mlađa osoba, kako ona da nauči šta je društveno prihvatljivo ili neprihvatljivo? Znači, ja sam za to da se nauče neka pravila, da postoje obaveze, da postoje odgovornosti. Pa ti kad porasteš, pa kad ono izračunaš koliko treba platiš obaveze po pitanju stana, hrane, ovog onog, ako tebi ostane i ako si spreman taj novac da izgubiš, a da li si spreman kad se toliko založiš? Da. Kada je u pitanju rešenje, šta vidite kao ključ, najčešće kao ključ za moguće rešenje izlaska iz problema zavisnosti? Pre svega zajednicu. Vidite ovako, u svakoj zajednici imate i autoritet, ali tako? Imate pravila.
koje poštujete. Mislim da je jako važno da osoba nauči da poštuje autoritet. Mislim da je važno da u toj zajednici mora da osjeti zajednicu i mora da osjeti, da formira neki odnos sa ostatkom sveta, odnosno sa članovima zajednice. Mora da uspostavi neki emotivni odnos, mora da vidi ko je, gde, kako će s kim da priča. Ja mislim da dobar deo tih ljudi koji su u bolestima zavisnosti su pomalo i autistični, odnosno u nekom svom svetu. I ne prave te neke socijalne odnose, osim u toj nekoj svojoj subgrupi zavisnika, jel? Razumem. A tu su svi isti. Da. U svojoj grupi funkcionišu kako znaju i umeju, ali ne znaju da se snađu u grupama koje su drugačiji, sa drugačijim pravilima, sa drugačijim zahtevima i sve ostalo. A jedan fenomen dok sam se pripremala za današnji razgovor, online klađenje. Vi ne morate ni da izađete iz kuće, vi možete križom od ostalih članova porodice skoro u toaletu da podignete kredit, da se kladite, da napravite ozbiljne dugove i da ozbiljne probleme napravite i sebi i drugima. Tako je. Znači, imamo, što bi rekli, svaka batina ima dva kraja, jel? Ako ovi što priređuju te igre na sreću i oni se trude da budu što dostupniji, tako, i da motivišu i mobilišu, a mi sa ove druge strane moramo u stvari više da se bavimo prevencijom, jer ja i dalje sam na stanovištu da najviše možemo da pomognemo osobi koja nije ušla u tako nešto. Bravo. Da, jer to formirano zavisničko ponašanje, svako od njih ima opravdanje, ali mene tek onda lupa adrenalin. Tek onda se ja tu dobro osjećam. Znači, formirati ljude, pomoći mladim osobama da odrastaju na nekim drugim osnovama, da nekako drugačije razmišljaju. Ali kako? A kako to možemo? Pa jedino preko roditelja. Treba osposobiti roditelje za tu novu generaciju dece koja dolazi. Nama je jako, pa pogledajte, prati se trudnoća, ali tako? Pa prate se male bebe. I onda u jednom trenutku izgubimo taj kontakt sa roditeljima. Onda, kada treba najviše ulagati i raditi sa njima, da ne bismo sutra imali generacije koje će biti disfunkcionalne, koje će biti u zavisnostima. Naši roditelji su previše zaštitnički se odnose prema svojoj deci. Nemoj ti, ja ću to brže, jel? Ja ću završiti sve za tebe. Onda nije ni čudo kad imate osobu koja ima 20 godina, a ne ume, ne znam, da stane u red i da plati neki račun, jel? Da. Ili ne ume da ispuni neku uplatnicu, ili ne ume da bilo u kojoj situaciji da se snađe. Jasno mi. A šta mislite, da li je problem zavisnosti od kocke drugačiji u gradu i u selu? Vaše mišljenje, vaše iskustva? Ja sam skoro bila u Senti i gledala sam mlade ljude koji su zaposleni u fabrici i tu sam imala utisak da su to ljudi kojima je važan taj lični dohodak i koji neće tek tako potrošiti. I ja se slažem da na selu nema nekog velikog društvenog života, ali sa druge strane ti mladi ljudi su uposleni po pitanju svih mogućih aktivnosti na poljoprivrednim gazdinstvima. A kada neko ima i poljoprivredno gazdinstvo, taj je u kontaktu sa gradom i ukoliko ima potrebu za nekim društvenim životom, to možda potraži u gradu, jel? A onda, kad pogledate grad i kad pogledate selo, u gradu imate kockarnica, pa ne znam, niču kao pečurke posle kiše. Jel? Znači, ako mi smanjimo broj ljudi koji će ići u kockarnice, mi ćemo smanjiti broj kockarnica. Znači, u ovoj cijeloj priči mi smo ti ili roditelji, ljudi koji se bave prevencijom su ti koji treba da osveste, da nađu način
da motivišu, mobilišu mlade ljude, odnosno njihove roditelje, smanjit će se broj osoba u kockarnicama i one će nestati. Znači, mi ćemo to prevazići. To znači da treba i očevi manje da idu u kladionice sportske, da bude nulta tolerancija u principu. Slažem se. Bolje da idu na sportska dešavanja, sportske hale, nego da ispunjavaju etikete. A sportske hale vrlo često reklame Mozart kladionice. I to se slaže. Na televiziji kada gledamo neki sportski prenos, vrlo često vidimo reklamu za neku kockarnicu. Vidimo i glumce koji to reklamiraju. Da. Treba naći neki mehanizam samo podrške, tako, unutar porodice, koje bi prevazišle odnosno izazove koji sa svih strana bukvalno postoje. Slažem se. Mislim da, pogledajte ovako, kockarnice su dostupne, sad smo rekli preko TV ekrana, je li tako? Znači, oni se reklamiraju. Mi pozivamo roditelje, pozivamo zavisnike na predavanja, na tribine, možda vrlo retko su na televiziji ovakve emisije. Znači, mi nemamo toliku dostupnost i nismo toliko vidljivi da isto tako preko medija pričamo o prevenciji, je li tako? Ali znači, zato oni... O prevenciji. Tako, ali zato oni koji reklamiraju kockarnice i kockanje, oni su daleko glasniji. Da. Kako to utišati, kako nas pojačati, kako odrasti, jel? Pa preći u neki viši level, što bi rekli. Da. Da li mislite da bi priče tih zavisnika koji su bili u ozbiljnim problemima, koji su zaista imali ozbiljne probleme i nema svaka porodica kapacitet i mogućnosti da vrati dugove. Snalaze se na vrlo različite načine. Ljudi ostaju bez krova nad glavom. Da budemo surovi, tako postoji, neki postoji tako i beskućnici. Ti ljudi koje mi vidimo na ulice, oni nisu rođeni na ulici i tako ostali na ulici. Oni su prosto postali. I kad pitate neko od njih kako su počeli i kako su došli do toga gde su sada, vrlo često ćete čuti da iza toga stoji neki problem sa zavisnošću. Sa dugovima, sa pohlepom za novcem, za osjećajem da može nešto da se reši i onda se izgubi kontakt sa realnošću. Da li bi te priče delovale delotvorno ili mislite da bi današnje mlade generacije to prosto ne bi shvatili ozbiljno? Mislim da je to jako važno, zato što verujem da bi se mnogi zavisnici prepoznali u tim pričama. Jer zavisnici pričaju autentične priče. Mi koji ih slušamo, možemo samo da pokušamo da to razumemo, ali ne dajemo tu emociju koja je kao kod onih koji su bili u tom stanju. Jel? Mi ih razumemo, ili se bar trudimo da ih razumemo, a oni su oni koji su bili direktni učesnici. Mislim da to je jako važno i ja, kada im preporučujem da se javljaju u ove naše određene zajednice ili da se skupljaju u Restartu, onda upravo razmišljam o tome kako bi bilo dobro da čuju te priče, jer slušajući različite modele, slušajući različite priče, svako od njih treba da nađe neki svoj model u kome će se nekako on dobro osjećati ili u kome će on videti svoju mogućnost za promenu. Jer je to suština. Niko ne može da vam kaže koji je pravi model. Svaka osoba, znate, ovaj ne može zbog posla, ovaj ne bi ostavio dete, ovaj ima bolesne roditelje oko kojih brine, recimo, jel? Ili koje kakvih razloga zašto nisu u stanju da odu u zajednicu. Na kraju krajeva, neko nije spreman da istrajava u poštovanju nekih granica, jel? U prihvatanju autoriteta. Mnogi će pre da iznegiraju autoritet. I upravo te priče aktera pomažu da i porodica i sam zavisnik nađu neku svoju meru za sebe i da krenu na kraju na neki put. Jer ja sam nekako razmišljanja, kogod je krenuo, on je stigao. Ko nije krenuo, neće ni stići. Znači, ako ne tražimo pomoć, ne možemo ni dobiti.
I još jedna tema koja nam je ostala za kraj, a koju bi ja volila da pomenemo, to je da vrlo često unutar porodice postoji taj osjećaj stida, srama i mi se nekako držimo unutar sebe i nemoj da neko drugi sazna. I onda u principu vrlo kasno i dođemo, tražimo pomoć i vrlo često kasno zakucamo na vrata, kada je već porodica potpuno izgubila sve svoje kapacitete. Kako to prevaziđemo stid, sram, sramotu i onu čuvenu našu izreku prlja veš se iz kuće ne iznosi, jer ako ne tražimo pomoć, mi nećemo ni naći. Da, pa okej, sad pogledajte ovako. Prlja veš donosite u dom zdravlja, kod psihijatra, psihoterapeuta ili u neku privatnu ordinaciju. Znači, taj prlja veš neće izaći odatle. Mislim da je važnije pričati sa stručnom osobom nego sa rođacima, prijateljima, zato što se u tom slučaju cijela priča razvodnjava i nekako rešava ide nekim načinom kako ne treba. I razvodnjava se kroz ja sam čuo ovo, video sam ovo, ja bi ti preporučio ovo. Ja mislim da je ovo najbolje. Znači, direktno se obratiti stručnom licu, nekom ko ima iskustvo, nekom ko zna ili nekom ko je imao problem, a rešio je. Tako je. Zato što prvo neće izgubiti vreme, dobit će prave informacije. U svakom slučaju mogu da postave sva pitanja koje im padnu na pamet. Na kraju krajeva mi kažemo da svaka osoba ima pravo na na preglede, ali tako, u zdravstvenim ustanovama. Mi smo u Novom Sadu i formirani upravo zbog toga. Zovemo se ambulanta za lečenje bolesti zavisnosti. Mi radimo u 2 smene, na raspolaganju smo pacijentima kad god se pojave i kakav god problem da imaju. Mi nikad ne znamo šta će biti prelomni faktor zbog čega će neko odlučiti. Ovo sad nema veze sa kockom, ali rekla sam da imam jednog pacijenta koji je recimo bio zavistan, bio je na supstituciji metadonom, znači zamena za opijate. Jednog dana je našao posao koji njemu tako odgovarao, što bi rekli legao. On je samo jedan dan nazvao telefonom i rekao, doktorka, ja više nisam na metadonu. Ja imam takvu podršku zajednice u kojoj radim. Naravno da oni ne znaju za metadon, ali on se tako tu ostvario i to je verovatno taj njegov serotonin koji je njega popeo na neki viši nivo gde se on osetio vredan, takav kakav je. I mislim da moje neko razmišljanje je da treba naći veću drogu od droge. Znači, možda je to ljubav, možda je to posvećenost nekom ili nečem. Ali negde treba usmeriti tu svoju energiju i tu svoju pažnju. Možda je kod tih zavisnika verovatno pažnja fokusirana na jedno mesto koje nije baš adekvatno. Jel? Znači, napraviti samom sebi nazovi zadovoljstvo. Jel? Da. A zamislite kad tu pažnju sa sebe premestiš na nekog drugog ili nešto drugo. I kada možeš da osjetiš tog nekog drugog, pa zar to nije veliko zadovoljstvo? Ja? Trebalo bi da jeste. Trebalo bi da možemo ujutro da ustanemo i da zaobiđemo bilo koju kockarnicu, da ne gledamo reklame koje nas izazivaju i da u tome prosto više ne osjećamo nikakvu draž, nego da draž tražimo na nekoj drugoj strani. Da. Mislim da ljudi treba da nauče ili treba da shvate da treba da se obradujemo svakom danu u životu. Kao što kažemo dobro jutro, dobar dan, da budemo svesni tog dana. Mislim da se imaju neka velika očekivanja. Kako život treba u svakom trenutku bude i lep, i jednostavan, i igra, i zadovoljstvo. Ali kao da nismo spremni da povremeno ima nekih životnih situacija sa kojima moraš da se suočiš, da nađeš neko rešenje i da ideš dalje. Mislim da je važno da shvatimo da ništa nije doveka. Znači, i kad imaš neku nevolju, to neće biti doveka. Jel? Znači, i to će proći i ideš dalje. I postoji taj neki periodicitet u životu. I treba zahvaliti svaki dan u kome možeš da budeš
viđen od svojih voljenih, kojima možda vidiš svoje voljene, možda razmeniš emociju, možda razmeniš tu neku energiju povezanosti, da se negde ne osjetiš sam, možeš da se osjetiš sam ako se ne povežeš, jel? Da. Ali isto tako imaš mogućnost i da malo budeš sam, ali da ti oni svi stoje na raspolaganju. Ali da bi ti stajali na raspolaganju, ne možeš da pokidaš s njima veze. Ne možeš da nestaneš. Da, i da odlučaš i da tražiš zadovoljstvo na nekom mestu van. Kažite mi, koja bi bila vaša poruka za one koji su u problemu zavisnosti kada je kocka u pitanju, a žele da izađu? U jednoj rečenici, u 2 rečenice. Rešenje postoji. Tu smo da pomognemo, da popričamo, da porazgovaramo i da ponudimo, a vi odlučite kako ćete vi rešavati svoj problem. Mi smo tu smo. Javite se. Hvala vam. Hvala vam mnogo na iskrenosti, na podeljenim iskustvima, na energiji koju pružate i na tome što ne odustajete. Hvala i vama. Naša današnja gošća je bila doktorica Branka Bjelica. Zagrlite svoje najbliže, pitajte ih kako su, pomozite im, ukoliko traže pomoć, ukoliko ne, tu budite za njih. Problemi se mnogo i lakše i brže rešavaju ako smo zajedno. Thank you.